Kroz program Pokreni se za posao pomaže se pokretanje i unapređenje malih i porodičnih preduzeća širom Srbije, čulo se na dobro posjećenoj promociji koju je nevladina organizacija ENEKA organizovala u Knjaževcu u saradnji sa Agencijom za razvoj. Iznos pojedinačne pomoći je 250.000 dinara, a starosnih ograničenja nema. Iznos granta je 250.000 dinara, to su bespovratna sredstva sa 20% učešća. Prijavljivanje je isključivo slanjem prijavnog obrazca koji svi zainteresovani mogu preuzeti sa našeg sajta ili preuzeti u filijalama Nacionalne službe za zapošljavanje koja je takođe partner na ovom programu. Starosnih ograničenja nema. Konkurs je zapravo namenjen svima koji imaju dobru poslovnu ideju, žele da je realizuju ili su u procesu poslovanja već obavljaju neku delatnost pa žele da to unaprede i usavrše putem nabavke opreme koju mi nabavljamo putem programa i uz to se takođe svim korisnicima programa omogućavaju program stručnog mentoringa, dobijaju obuke iz oblasti preduzetništva, marketinga, računovodstva. U okviru ovog nacionalnog programa, koji podržava kompanija Philip Morris, do sada je pokrenuto 606 malih preduzeća. Program se sprovodi od 2009. godine i do sada je kroz program uspešno realizovano i podržano 606 biznisa iz oblasti poljoprivrede, proizvodnje i usluga. Mi sa svim podržanim preduzetnicima imamo jako dobru komunikaciju i nastavak te saradnje, odnosno taj neki aftercare u njihovom daljem poslovanju, pored opreme s kojom su izuzetno zadovoljni, obuka koje su dobili, takođe dobijaju i poslovni konsulting od celog našeg tima i takođe radimo na promocijama njihove delatnosti i aktivnosti. Rok za prijavu na konkurs Pokreni se za posao produžen je do 28. februara. Detaljnije informacije mogu se pronaći na sajtu pokrenisezaposao.rs.